čovjek Đapez na bitu. NS Unija 1-2. Gledam u sat, već pola sata kasni. Pitam se da li i večeras ima casting. Kad neko maše, snimio sam, to je ona. Visoka štikla baby i duga noga gola. Kažem pozdrav, ćao, zdravo, jel ima nešto novo? Ona kaže mi ništa, da nas posjetila London. Bila u shoppingu, vadi telefon bro. Šta je to? Wow, svemirski je brod. Pokazuje mi slike, muziku i tako to. Možda bilo bi bolje da odmah sam zapalio. Mala je premija, sanja tog Bentlija. Možda je nevina, onda jednako jebi ga. Voli sranja preskupa, mesta da luksuzna, hotele sa 5 zvezdica. Želi još ko zna šta, vrela je ko Afrika, puna je ko Švajcarska, cica je ko opasna kao crnci Bruklina. Ne možeš da priđeš ako si sa praznim čepom. Nemoj da se čudiš, to je anđeo sa greškom. Ta mala vredna je ravno $1.000.000. Tu malo zanima samo klasa visoka. Ako nemaš keša, bolje je da nestaneš. Za njene prihode i reperski džeplitak je. Ta mala nije đavo, nego anđeo sa greškom. Pa kao raj svaku granicu bi prešao. To lice anđela krije dušu đavola. Pa ne znam da li vernik ili Bože grešnik sam. Ona meni je ekstra kao Sega Mega nekad. Bebe mogli bi ponekad ono pravo do Manhattana u krevetu me da čeka. A mi palimo do zvezda, znam da ovisiš od šejka. Vratit ćemo i do Meka, zaboravi na sve, ajmo džiroku sveta. Da li videla si nekad svih 7 kontinenta mala? Mama i tata tvrde da si porodično blago, ali ja sam lopov zato. Zlato ti ideš sa mnom, tako si slatka, što bi rekli ono. Moram da priznam, zguto bi te kao tik-tak. Blaža ti i ja, i još koktela 2, samo pripazi na njih jer čaša je staklena. Ne možeš da priđeš ako si sa praznim čepom. Nemoj da se čudiš, to je anđeo sa greškom. Ta mala vredna je ravno $1.000.000. Tu malo zanima samo klasa visoka. Ako nemaš keša, bolje je da nestaneš. Za njene prihode i reperski džeplitak je. Ta mala vredna je ravno $1.000.000. Tu malo zanima samo klasa visoka. Ako nemaš keša, bolje je da nestaneš. Za njene prihode i reperski džeplitak je.